Kuc, kuc, dobro jutro dragi ljudi i dobrodošli i u još jedno novo naše druženje, u još jedno učenje, bit će to isto kratka jedna energetska vežbica kojom možete transformisati negativne emocije u pozitivne. Vidjet ćete kako kratke vežbice disanja mogu potpuno da promene vašu energiju, a samim tim i vaš dan. Evo, za početak da vidim ko je tu sve sa nama. Vidjet ćete, mislim da će jako lepo da vam se, mislim da će vam se baš dopasti ove vežbice, znači bukvalno svako ih može raditi, nevezano to od toga da li je u nekoj energetskoj tehnici ili ne, bukvalno ono i decu vašu možete naučiti ovim energetskim vežbicama koje ću vam sada pokazati, a one bukvalno trenutno menjaju naše emocije u telu i naše osjećaje, vidjet ćete i sami. Samo dok vidim ja ovdje da podijelim u grupi Reiki Dodir duše, možeš kraj priče i zahvalno srce je magnet za čudo, to su sve moje grupice, pa želim da i tamo ovo ispratimo. A vi možete staviti srcu lence da vidim ko je ovog jutra sa nama i naravno ja volim uvijek da znam i odakle vas sve ima i to je lepo vidjeti kad se sakupimo sa svih strana. Jednostavno i sama energija i bilo koju energetsku vežbicu kad radimo zajedno u grupi mnogo je moćnije, ima veće dejstvo i znači dublji efekat nego kada bi je radili sami. Zato su ova live druženja jako dobra, zato ih ja jako volim, zato što imamo mnogo većeg efekta nego kada bi svako od nas to isto radio sam. Možete vi i kasnije naučiti ove vežbice i raditi ih i posle i to je fenomenalno, ali ovako u grupici je neprocenjivo. Podijelila sam live. Kako ste mi, dragi moji ljudi, ovog jutra? Napolju nije baš nešto prelep dan, ali u zavisnosti od toga život i onako nije, kako kažu, ono što se događa napolju, već ono kako mi procesuiramo iznutra. Tako da ove kratke energetske vežbice koje ću se truditi što češće da vam dajem da bi vam služilo, to sam i sebi obećala da jutro započinjem na takav način nekim korisnim, lepim vežbicama, osim reikijem, da znači na jedan lep način podignemo našu energiju. Evo da vidimo ko je tu sve sa nama. Pozdrav za Švedsku, pozdrav za Radmilu, pozdrav za Snježanu, Sanju, Dragicu, još jednu Sanju, Antonio. I ljudići, znači kratko, brzo i efikasno. Nemaju ljudi sada puno vremena za neke stvari, ali za ovakve stvari koje traju bukvalno minut do dva, sa kojima možemo itekako da promenimo našu energiju, ja mislim da vredi. Jutro sam radila onu vežbicu od juče od 60 sekundi, ruke su mi inače jako hladne, sad su bile tople kao da nisu moje. Naše prirodno stanje je da smo puni energije, da su nam ruke tople, noge tople, da energija prirodno cirkuliše u našem telu. E svaki put kada ima nekog zastoja, znači da negdje energija ne ide baš kako treba, a ove energetske vežbice upravo pomažu tome da podignemo našu energiju i promenimo. E, pa idemo polako, sad ću vas provesti, znači to je bukvalno 6 vežbica kratkih, bukvalno se izvode samo našim dahom i tako što nešto izgovaramo kroz naš dah. I idemo prvo. Prvo ćemo isciljivati deo vezan za pluća. Dakle, ovaj deo ovdje. Boja koja je povezana sa plućima je bela boja. Inače, kad nosite belu boju, čisto da znate da stimulišete taj plućni deo. Kad ste okruženi belom bojom, bilo šta znači kada vam jako prija bela boja, znači da taj vaš plućni deo je možda u deficitu sa energijom. Odnosno čijom. Či energija, to je zapravo životna energija. Negdje je zovu či, negdje je prana, negdje je bioplazma, orgon. Bukvalno ima raznorazne energije, sve je to naziv za istu tu životnu energiju. Energija bez koje ne bismo mogli bukvalno da postojimo. I kad nas taj zadnji atom energije napusti, mi zapravo napuštamo ovaj svet. A mogu se događati blokade tih energije i ovakve vežbice upravo služe da odblokiramo energiju. Hajmo, znači pluća, bela boja. Sjedite sa rukama ovako, znači dići ćete ruke ovako iznad glave, vi sad ne znam koliko može, evo ja sad da se spustim da bi vi vidjeli, bukvalno će ovako, ruke nisu spojene, iznad glave su,
podići ćemo ruke iznad glave. Ja sam sad kao Batman u ovoj bluzici koju mnogo volim, ali nema veze, voli vas vaš Batman. I znači, šta ćemo raditi? Ruke su iznad glave, ovako, razmaknute blago. Zvuk pluća je metalni, poput zvona. I šta ćemo uraditi? Ovim zvukom koji ćemo sada proizvesti, aktivirat ćemo naša pluća, a vidjet ćete koje to dejstvo ima za naš organizam. Zvuk je jednostavan, kao zmija što ispušta zvuk. Znači, zubi su spojeni i ruke su iznad glave i hajmo svi zajedno. Ako ste na poslu, možda će vas kolege malo čudno gledati, ali objasnite im kasnije, neka i oni sa vama rade, koristit će njima za minut da promene svoju energiju. Znači, ruke iznad glave i zvuk. Na taj način mi sada čistimo pluće, bukvalno možda nekih 15-20 sekundi. Što duže neka traje taj izdah i to je to, bukvalno možete 2-3 puta uraditi to i to je ta kratka. Jezik je iza zuba, dakle kao zmija. Pluća su povezana što se osjećanja tiče, tu je tuga, tu je žalo. Znate ono kad kaže ja tu sve osjećam, nešto me pritiska. E, tu je naša tuga, tu je žalost. Vrline, odnosno kada radimo ovu vežbicu, mi tu tugu i žalost lagano transformišemo u hrabrost, pravednost, u te neke vrline. Znači, kad radimo ovu vežbicu i kažemo čistimo naša pluća od tuge, od žalosti i pravimo mjesto za hrabrost, pravednost, čestitost. Idemo dalje. Povezani organ sa plućima, znate da mi nismo kao automobil, da organi nisu povezani, i tekako jesu. Sa plućima je povezano debelo crevo. E, samo da ja isključim da mi ovdje zvuci na viberu ne remete koncepciju, kontracepciju. Ja volim da se zezam, naravno. E, onda, osjećaj i čula, odnosno čula koja su vezana za ova naša pluća su miris i dodir, odnosno nos i koža. I kada ispuštamo ovaj zvuk, mi bukvalno lečimo i ta naša čula. Element metal, godišnje doba povezano sa plućima je jesen. Idemo dalje. Jetra, svi znamo koliko je jetra važan organ u našem telu. Boja koja je povezana sa jetrom je zelena, a zvuk drveta. Rekli smo, dakle, gore je element metal, a ovdje je drvo glavni element. Ruke su iznad glave, ali ovoga puta su spojene iznad glave. Jezik je na nepcu i sada ispuštamo zvuk sh, znači kao š. Kao sh, to bi š kao trebalo da bude. Prvi je bio sade. Ljutnja je vezana, odnosno jetra je vezana sa ljutnjom. Sva naša ljutnja odražava se na našu jetru. Vrlina koja je vezana za jetru je dobrota. Dakle, kako je ljutnja u našoj jetri, tako i dobrota. Kroz dobrotu vi bukvalno čistite jetru, samo da znate. Tako da i žučna kesa je povezani organ sa ovim sa ovom našom jetrom. Element je drvo, čulo vida je povezano sa jetrom. Tako da ako imate problema sa jetrom, možete imati i problema sa vidom. U našem organizmu sve ima veze, ništa nije svejedno. Godišnje doba koje najviše prija tom organu koje je povezano sa njim je upravo proleće. Zato ono kao prolećno čišćenje, detoks organizma, detoks jetre. Idemo dalje. Sljedeći organ je slezina. Žute je boje, mislim žuta boja je povezana sa njom. Ruke stavljamo na solarnom pleksusu, dakle idu odmah ispod grudi tu i iznad pupka. Tu stavljamo i jednu i drugu ruku, ruke su tu usmjerene. A sa ovim našim organom povezana je zemlja i tu je, znači, vezana je za stomak, za pankreas, slezena, to je taj dio pokriva. Zvuk koji ćemo ispuštati je kao sova. Znači kao sova iz grla prirodno, to je bilo
ako se neko sad uključi u live, može da misli, jao, šta je s ovom ova odlepila. A ne znaju da upravo radimo jednu energetsku vežbicu koja čisti našu slezenu. I znači, emocija koja je povezana je briga. Znači, ovdje su slezena je povezana sa našom, sa brigom. Kažite mi, jel me čujete, jel me vidite? Ovdje meni piše provjerite internet konekciju. Ja za svaki slučaj uključim i ovu drugu internet konekciju. Kažite mi samo, jel me lepo čujete i vidite? Da ja ne pričam ovdje u prazno, da se nije ono nešto poremetilo. E, dobro, hvala što ste mi rekli. Da znam, stavite srculence ili komentar neki, cvetić, leptirić, čisto da znam da ste tu, da čujete, da radite zajedno sa mnom i da ste prisutni potpuno dok ovo radimo. Jer je jako važno da stvari u životu radimo svesno, da ih ne radimo onako, eto, čisto. Jer gdje god usmerimo našu energiju, našu pažnju, bukvalno će taj deo najbolje da funkcioniš. Eto, vidim da ste to i drago mi je. I ako budete željeli, ako smatrate ovo korisnim, ljudi, podelite ovaj live. Podelite, ko zna kome ove vežbice kratke mogu pomoći da promene svoju energiju, da podignu sebe. A mi sada uz pomoć ovih vežbica transformišemo negativne emocije u pozitivne. Vidjeli ste, svaki organ je vezan sa nekom našom dobrom, da kažem pozitivnom emocijom i sa nekom ne baš toliko dobrom i korisnom. Svaka emocija ima svoju svrhu, ali nije cilj živjeti u toj emociji, pogotovo ako nas ona ne vodi ka rastu u životu, već naprotiv, samo nas vuče nazad i obara. I znači, stigli smo slezinu, smo rekli. Čulo koje je vezano za slezinu je ukus, čulo ukusa, element zemlja, a godišnje doba leto. Idemo dalje. Bubrezi. Njihova boja je tamno plava. Znači, oni su vezani za tamno plavu boju i element vezan za njih je voda. Zvuk je čo, ali znači cho, kao da duvamo sveću. Znači, nagnućemo se napred, zamislit ćemo kao da imamo neku sveću ispred nas i znači, bukvalno ćemo čo, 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 kao da ćemo duvati tu neku sveću ispred nas. Na taj način mi praznimo naše bubrege od straha. Naši bubrezi su puni strahova. Vrlina koja je vezana za bubrege je nežnost, mir, spokoj. A povezani organ je isto tako i žuč. Na ovaj način mi čistimo i žuč i bubrege. I čistimo se od strahova. Ovom jednostavnom vežbicom. Dakle, nagnemo se, zamislimo kao da duvamo sveću i zvuk čo, čo. I znači, godišnje doba povezano sa bubrezima je zima. Idemo sada na naše srce, boja crvena, vatra je ovdje smeštena. Zvuk H-A-W. To bi bilo usta širom otvorena, ruke su iznad glave i gledamo i izgovaram ha, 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 ha. Kao da izdahnete i da kroz taj izdah, kao da izbacite sve one, tu je arogancija, grubost, brzopletost u našem srcu, ali tu su i vrline, radost, časnost, iskrenost, čulo govora je povezano sa našim srcem, a element je vatra. Ok? Idemo dalje. Trostruki grejač, znači za ovu vežbu bi trebalo da legnete, najbolje bi bilo, ili u krajnjem slučaju da stojite ili ovako u krajnjem slučaju da sedite. Najbolji efekat bi imala vežbica kada ležite. Trostruki grejač je jedan meridijan, a meridijani su bukvalno energetski putevi u našem telu. Dakle, on nije vezan samo za jedan organ, bukvalno je jedan put energetski i ispuštit ćemo zvuk he, he. He, ležimo i he,
na taj način mi regulišemo toplotu u organizmu. Topla energija se prebacuje iz donjih, iz gornjih čakri, naročito iz srca, u donje čakre, seksualne čakre, i obrnuto, hladna energija iz donjih čakre, prve, druge, se ubacuje u srčanu čakru. I tako se vrši balansiranje tople i hladne energije u našem telu. Ljudi moji, to bi bilo sve za danas. Ako vam se live dopao, želim vaše komentare, želim vašu ocenu. Ako vam je služilo, može jedna petica ili šta god, cvetić, srculence, šta god vi smatrate da ovaj live zaslužuje i ova vežbica koju ste ovog jutra dobili. Veliki pozdrav, veliki zagrljaj, eto, naučili ste nešto novo, možete polako, jer sam bukvalno sela i ispisala sve ovo, tako se uči, tako se stiču nova znanja i vežbajte, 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 nemojte ono sad jednom ste odradili i to je to. Možete svakog dana raditi ovu lepu vežbicu od jednog dva minuta. Volim vas, grlim vas, komentarčiće možete ostaviti, možete podeliti, tagujte ljude koje volite, vidimo se,